Zdravo svima! Zdravo, ja sam Anđela. A ja sam Nađa i dobrodošli u video koji obožavate! Čekamo već pola sata. Užas, sad ću vam kažem. E, ovdje je malo bolje svetlo. Pre svega izvinjavam se za kvalitet. Uzgleda da idemo. Izvinjavam se za kvalitet jer nismo upali na kameru pa snimamo telefonom. Ovo je improvizovani video, ali pošto sam stvarno videla toliko komentara u posljednje vrijeme, snimajte u kineskom restoranu, A danas nas Veljko vodi sve porodično u jedan kineski restoran na ručak. Odlučili smo da vam snimamo. Mi čekamo sigurno već nekih 25 minuta. Gost je 30 sigurno. Koliko je sad sat? Pa da, mi smo sigurno došli u pola jedan. Red je ogroman tamo iza. Da. Inače, fun fact, ovo su slike ljudi koji nisu platili. Pobegli. Nismo imale pojma da je nedeljom ovako puno, pogotovo nedeljom u podne, ali dobro, logično je zato što niko ne radi i svi dolaze na ručak. I onda ako nije izvim, možda vratati? Mnogo nas je, tako da nas svi živi zaobilaze. Jer nama treba 100 za sedmo. Da. Da smo znali da rezervišemo, da smo znali da može. Čekajte ljudi, ja moram da vas očistim, bre, ja meni se čini da smo malo prljavi. Omaga, ja smo bili prljavi. Da. Vidite, vidite naše nove kapute. Ovo je Anđela obukla sada, ovo je Zara, kaput ima kapuljaču. A snimi mene. A ovo je Nađa obukla. Ovo je, zakupile smo zajedničke kapute. Da, odlučila smo pošto nosimo i onako sve zajedno i delimo, logičnije je da i kupimo zajedno. Tako da smo našle mnogo dobar deal i kupile 3 kaputa zajedno. Treći još nije sigurno. Imamo u planu da naručimo još jedno 3-4. Jedan sto za 600. Ovako, ono je naš sto... Što? Ovo što briga, ono je naš sto za 600. I ovaj deda ovde treba da ode da bi mi dobili naš sto. I onda smo se sad dogovorili sa Veljkom da svi buljimo u njega i vičemo na francuskom. Mnogo smo gladni, mnogo smo gladni. Jo, čekamo. Ali okrenut nam je leđima tako da ga ne vidimo. On čačka zube i ne jede ništa. Strašno. Čekao je gospođu, evo odlazi. Seli smo! I naručamo piće. Inače, upravo smo provarile kad smo stale da smo isto obučeni. Imamo brown jumper i ona i ja. I vidi se ko su pravi Kinezi. Jedine smo uzele. Ne ovi fake ovde. Ta-raaa! Sad ovako otvaramo. Kako se jede sa štefićima. Neko misli da se ovako jede, ali to se... Polomit će da. Razdvoji. Pogledajte šta sam ja uzela. Ja sam uzela losos, moju najomiljeniju ribu na svijetu. Onda sam uzela sve ove suši i uzela sam ove gambore pokovane. Mislim da sam gambore dobro. Ne, gamborić ono veliko, ja mislim. Kako se sad ovo mora? Raj, ja to da je račić. Kako ti pomišljala sve to, ta glavna jela i predljela? Ja sam uzela samo predljela. Sve ovo, na... Ne, ne. Idi uzem. Daću ti jedno, imam dva, ajde. Fina sam, daću ti jedno. Soja, a daj, soja sa sladak. Ovaj, vem. Ne taj, možeš ovaj što imam dva. Taj ne volim. E pa ćao onda. Anđela i ja smo obe osobe koje jedu sladak soja sos. A vi, jeste vi sladak ili slani soja sos osoba? Recite u komentarima. I part 2. Ja sam gotova, ja idem sad. Ide pa par dva. Nije! Ali probaj! Zelo, ovako da se svađa u restoranu. Da li još neko kao ja želi da proba žablje batake? Jede? Evo, da se jede. Ko jede? Pozdrav. Vlada čaj. Što? Ja sam na Kopaoniku, majke ga na Kopaoniku, pa ko zna kako je. Probaj, majke mi treba, ovdje ga evo. Neće. Da vidite da je Uroš uzeti u muževe. A je, ja jedu. Cijela i ti. Ajde probajte da vidimo. Dinga jede puža. Uj, odvratno. Evo, ne znam.
A Anđela koja se zaljutila upravo ne znajući da je uzela ljute račiće. I kaže samo, reakcija, ajde snimi da ti izimitiram. Zamislite da ovo nije račić, ali ovako upao mi u ovaj sos i ja ovdje... Ljuto, ljuto, šta je ljuto? Ah, je uzo školjkicu jednu. A, i to si uzao. E, to su gambori. Kako se jedemo? Pa skida se, ja mislim. Šta si to uzala, ženo? Neke školjke. Ne, kako to ukus, znači, ne probaj. Ne, ne privlači me. A ja ne mogu više, umrla sam, znači. Slika. Meni više nije do života, odakle mi više mesta, bre. Zato što ja nisam ovo i tako da kažem. Pogledaj kako se ovo lepo servirala. Wow, i tri mandarine. To znači, wow. Bože, svaka vama čast. I uzela sam moje omiljene ove pegledu kuku. Inače, meni... Uzela ti tri? Dvije sam uzela. Ja nema šanse više da zinem. Ja to jedemo sladale, to se sjećate. Znači, mislim da je ovo kao ono, kako zove ovaj? Moči. Samo se zagreva. Da li si došla u kineski restoran da jedeš makaruns? Makaruns? Tačno, trebalo bi da stavim moki, ali to nije kinesko. Ovo je azijatski, znači ovdje ima i japansko, mogli bi da stavim. Me snimaš? A me snimaš? Da. Ovako, išli smo da platimo. Ja sam tebi donula poklon, izvoli. Čačkavica. Mi smo inače kupili dva ova biskvita i onda je Veljko ostavio bakšiš, što se inače ovdje u Francuskoj nikada radi, ali ona se oduševila i dala nam još četiri biskvita ova. Tako da ćemo da ih otvaramo da vidimo ko je šta dobio. A ti, mama, imaš čačkavicu, ti nemaš biskvita. Ona je izgubila, žena, svoj poklon, ništa, izvuci jedno. Ko je izgubio poklon? Pa dala sam mi čačkavicu, izvoli, izvuci jedno. A sam je to... Kolačić, sreće, to si za džabe dobila, jesi... Ne, Maro, Veljko je častio 10 evra, seljaka, ide. I ona to poklačila? Da. Ajde, vidimo šta smo dobili. Da li piše na kineskom? Ne, da li piše na engleskom ili francuskom. A kako da otvorite? Ajde, otvorite, pa da otvaram i ja. Mora da požuriti. Ajde, šta ti kaže? Sve je ambicioz. Budi ambiciozna. To je to? Da. Divno. Ajde, ti malo. Vous serez au mieux de votre forme vendredi. U petak ćeš da budeš u svojoj najboljoj formi. Okej. A ti mene? Ajde, snimi mene. Anđela je snimala mene i Veljka, ali zapravo nije snimala kad smo otvorili naše kolačiće. Ne sjećam se šta je više Veljku bilo, ali meni je pisalo da u petak moram da obučem plavo da bi mi se desio neki fortune, nešto dobro, u subotu. Tako da, podsjetite me u sljedeći petak da obučem nešto plavo, molim vas. Inače, tako smo se prejeli da sad samo možemo svi da odemo direktno u krevet. Znači, kod Kineza se ide... da se prejedete, ako niste znali.